Beautiful. Wherever you are. Bilo je mesta na onom drvenom đavolu, brate, mogli su preživjeti oboje. Da. Ćao, ja sam Gina. Zdravo, ja sam Matija. Mi smo dečko i devojka. Mi smo partneri. Dve godine i neko. Dve godine i nešto, a znamo se 6 godina. Hoćeš ti prvo ponovo? Hoću. Ajde. Kada si se zaljubio u mene? Mi kad smo se upoznali pre više od 6 godina zapravo, tad si mi se jako dopala, ali te nisam baš poznavao. Onda si ti počela da imitiraš sve od South Parka što postoji. I ja sam bio zvona... To će vola. It's how you get your man. Tako do... To je to. Ja pa da nazdravimo, a? Čus. Ja, za nas. Yes. No. E sad ja, jel? Aha. Ispričaj svoje najbolnije iskustvo u životu. Kada sam bila klinka, bila sam na moru i moj burazir mi je skočio na glavu, a bila sam u pičaku. I sad to je... Izvini. Je sam smešno, još i pritom on tad bio jako debeo. I ove, ja sam ovako... Ja sam izranjala, razumeš, iz vode, a on je u tom trenutku skočio spontan na moju glavu direkt. I ja sam izašla iz vode ovako, mama, ja ne mogu da vratim glavu nazad. I Keva naravno ono šlo, a jebate, daj vozi u Ritar, gde već ono, gde se ide u Crnu Goru. I to je bio moment kada je čovek mi je vraćao glavu na mesto i onda mi je nameštao kragnu, razumiješ? Da, je bilo je, welcome humans, ja bila... I am Gina. Ali to je bilo strašno zato što to je bukvalno onako, ja mislim sam se možda minioni svestila, znaš, ko to su zvezdnice bile, samo izlazim i kao, ej, nisam sigurna, ali mislim da ne mogu da vratim vrat kako treba. Dobro. S kojom stvari ne bi nikada želeo moju pomoć? Kad bacam peglu. Meni je generalno to dosta gadno sve u tom procesu i ja se zvona samo da budem sam u ćošku i da od... fuj. Posle može nega. Znaš, ko starcu, ono, nega i pažnja, ali eto. Ubit ću se. Što opet nešto vezamo za seks? Ne, pa to je lako za odgovor. Ove stvari me ubijaju. Zašto me voliš? Volim te zato što sam potpuno ono s tobom mirna. Znaš, osjećam se veoma sigurno i veoma ono... Pa da, za mene je ono ta istinska neka sreća sa nekim, jesi da osjećam stvarno jedan spokoj, da znam da na tebe mogu da računam. Čekaj, imam način kako da se izvučem iz ovog čiza koju osjećam. E, znaš šta je naj, kako da kažem, homoseksualnija stvar koju mi je drugi muškarac ikada rekao? Znači, rekao mi je, doduše bio jako pijan, a to je inače straight čovjek. Ako se okrenuo ka meni, bili smo na nekoj žurci, a ja nisam galjiv niti strašljiv da se zezamo na taj fazon, ali on se ovako okrenuo ka meni, onako diše duboko, pošto je jako pijan. Ja kažem, ne, ako stoji pored mene sve vreme, onako, kaže, majte ja, zašto se ja pored tebe osjećam tako sigurno? Znači, bukvalno da me uhvatio za da ne kažem šta, ja se ne bi osjetio uopšte. Bio bi zona, drugari, uvatio bi ja njega za dupe, razumiješ, ha ha ha. Ali ovo, kad mi je rekao, ja sam bi zona, au, brate. Mate ima tu neku auru sigurnosti oko sebe. I homoseksualnost, apparently. Koja ti je najomraženija seksualna poza i zašto? Dobro pitanje. Ne volim te neke kamasutra, akrobatike koje ne rade ničemu, samo svima biva neprijatno i podsjeća jedno i drugo koliko smo van kondicije. Znači, ono, bude ono kao, super, odlično je, sutra dan, brate, leđa, dupe, sve od doma, ko skvoš da sam igrao. Koja je najomraženija poza koju vi upražnjavate? Ajde ti odgovori prvo, brate. Pa, ne bih rekla da nam je to možda najomraženija. Ima neki fazon kada je... Ne, reći ću! Kada je gore žena, ali nije okrenuta ka tebi, nego od tebe. Znači ti moraš nju da držiš ovako. Gore? Znači ti ležiš na meni? Znači ja sam ti leđima okrenuta. Kao reverse cowgirl, a onda legneš? Da. Da, to je malo... Mislim, to je čudno, it feels good for me.
Ali, ovaj, onda shvatim kao, brate, znaš kao kosa ti u faci. A viš ti opet razmišljaš o meni umjesto da se opustiš. Pa može taj neki reverse cowgirl nešto, to sve, to ume da smara. Na kom mjestu bi najviše volao da imaš seks? Može neke stene u Novom, ali samo da se ne osjeća kanalizacija i da bude noć. Eto, tako bi ja to rješio. Mislim isto. Eto, viš. Ja sam se malo napila. Kad bre? Ne znam. Šta je nešto što ja radim što te najviše pali? Uo, smo spicy. Pa ne znam, imam više stvari. Sad mi je bilo prelepo da te gledam kad si svirao. E, i super si kada smo u nekom društvu i onda, naravno, preuzmeš reč, ne, ali zato što ti si toliko simpatičan, ti toliko interesantno mi pričaš. Pa ne, stvarno. Što nisi mogao da staneš na bendu? I onda kreneš da se glupiraš, razumeš, i da budeš sam kao, e, this guy! Ne znam, možda bi nekoga to nerviralo, ali ja mislim da je to, ono, preslatko. Dobro. Okej, ovako. Da li misliš da bih bila dobra majka? Da, to se vidi na nekim stvarima koje nisu na prvu loptu očigledne. Mislim, ajde što, ono, životinjama se brineš, imamo kucu, pa je to sve, pa onda svi ljudi koji imaju decu, inače sezona, nije to isto, ne možeš da porediš! Ali nije samo to, nego gomilo imaš osobina, požrtvovanost, ne stavljaš sebe na prvo mesto, nego stavljaš druge do kojeg ti je stalo i tako da. Pozitivna strana to je preterane ovaj, nesebičnosti i je to što mislim da je bila genijalna mama. E sam ja sada ili ti? Adi. Da. Da li si ikada snimao la seks s nekim? Pa jesam. I pravo ti kažem, nekad me to strašno brine, zato što sam, mislim, bila jako mlada. Ono, ako budem bila jako velika zvezda, onda kao, ha, pogledajte, kao... Kako to misliš, ako budeš bila zvezda? Koga moram da ubijem, to ću ja kažem. Reći ću ti blagom udarom. Ha, pogledajte video! U to mi se sviđa, ako ćeš. Ne biješ za mene, to mi se još nije dogodilo. Brofist. Pa da. Kako bi je nazvao pornić u kome si ti zvezda? Bože, pomozi. Sad, but true. Šta ti je bilo na pameti kad smo posljednji put imali seks? Sad treba daš neki odgovor tipa, mogli bismo da odemo u UK-u, evo te, znaš, ono, i kao, danas je popust u Lidlu. Pazi, uglavnom, ja mislim da to svaka žena ima taj trip kada počne nešto. Znaš, imaš moment da razmišljaš, jo, da li si okej? Znaš, da li sam kao pristojna, što u stvari nije toliko kao da se njemu dopadne, nego da ti sebi zapravo, da ti budeš zadovoljna sobom za takav čin. E, a znaš te muškarcu u glavi? Šta? Bukvalno. Ako sam razmišljao o nečemu, to znači da je katastrofa. Znaš koji je problem sa ovim konceptom? Što više piješ, znaš, tako ti se spuštaju inhibicije i uglavnom sve pričaš ove, tako da ja ću sad da pijem ovo. Funny how that works, a? Ja, možda moja mama sve gleda što ja radim na internetu i lajkuje i šeruje i ja, moje dete, najbolje dete na svetu, ove, tako da mislim da bi trebalo da... Popije. Evo... Ti znaš. Ja znam. Eto. Pogodište. Sekseta. Jeste. It is business time. It's business time. Team building next to us not today.